U suštini ništa nije toliko bitno. U suštini. Zašto? Koji nog ti izgleda na kameru, znači... Evo gleda kako izgleda. Sve sam se ulepila, nebitno. Daj ga da. Mariana, što možda ti se taj sve? Da. Samo pogledaj gore na četkicu. Kako se cijela ruka tresa, ne samo četkica. Dobro je, ne preksirao. Šta vidiš, volim da su završiti. Imaš sve završiti. Ajmo, krećemo, u 12.10 je, znači, Sutra za ogradnika ću da vam 20 do 2 imate... što ono to ništa nije odradilo. 22 vremena. Sad se malo. Ajde, Slušajte, profesor kako vam se obraća, ajde. krenuli ste, ajmo, idemo. Perikire sam snimio, znači počeli ranije. Vidimo se kasnije. Da, srela sam ga, da. Srela sam to već. Sve pohvalu što Već smo pustići. Hoćemo tek da? Nismo se... Obećao. Koga si imaš?
Njega kao takmičara i... Evo, tamo. Šampioni. Sad je ušao, Burki šampioni. šta treba pa iduće godine? Ne, naravno, Će ja da sam- malo da se potrudi više i da ide iz Ja Republike. se iskreno nadam je, mislim, znaš šta je tako ispalo sada je kako nije ispalo, nego ispodovali tako kako je Da, ispalo. ovo prvi put. Ali nemoj da zaboraviš da uopšte nisi daleko, nemoj da te to sad, znaš i da... Sve. Bili smo u kancelariji. Što bi ti se rekao?